Işte bir biraz da garipsin. Ve çelitse var garipse. Kırkoyut. Malo džuskali. Društvene kovole. Ništa spet. Boa. Na maks. Ništa spec na maks. Da. Ja, care. Divni ste. Pogasi malo ovo dak. Ajde. Ovo je ovo dak i što? Ovo stvari mi ne smeta, ovo mi tamo smeta. Ma, meni smeta jedan i drugi. Šta će nam dok spavamo? Nema svrhe. Kako se nam spavanje? Sad nam blizu spavanje. Nisi se da nam spavao. Jo, čuti, tek ću sada da se nastavim. Tačno, najkasnije u 6 ću da zastavim, tako da... Nećeš malo zaznaćiš kad ja kažem. Kako da ne? Ovo može da se posvađam. Ako si spremna za svađu, nikakav problem. Ne me zezmaš. Ne zezam ti ja ništa. Dobro. Mm-hmm.